Hadi Naz. Ya bu ne ateşim be. Nešto nije u redu sa kolima. U pomoć! O, pomoći ću ti, gazela. Čim odgovoriš na nekoliko prostih pitanja? Serum istine. Evo ga, devojke, prvo izdanje časopisa Baš to! Intervju sa supermodelom Gazelom. Nadam se da je sočan. Kaže da je tajna njene bitke izdužene figure to što jede samo dugačku tanku hranu, kao što su špagete. Možda je trebalo da uzmem sladoled na štapiću. Vidite? Stvarno korisne informacije. To se zove istraživačko novinarstvo. Nije li vreme da batalite te tračeve i okrenete se onom pravom? Upoznajte se sa realnost ili rizik. Novom igrom u kojoj morate da otkrijete svoje najdublje tajne ili vas čeka izazov. Realnost ili rizik? Izvini što ti rušim iluzije, Mandy, ali igra istine postoji već 100 godina. Izvinite, da li mi sedite na ušima? Ovo nije igra istine. Iz Francuske je i ima elegantno pakovanje. A sada, ko će prvi? A, batali, Mandy, ne zanima nas tvoja glupa igra. Naravno da vas zanima. A prvi igrač je... Clover. Realnost ili rizik? Realnost. Koliko si momaka poljubila ove nedelje? Pet. Čekaj, šest. Šta je? Sam je sledeća. Realnost ili rizik? Realnost. Kako se zove prvi momak koga si poljubila? Lloyd Bradley, u 6. razredu. Zaglavile su nam se proteze. Divno. Dobro, još jedan krug. Alex, realnost ili rizik? Realnost. Kako se zove tvoj najbolji prijatelj? Clover i Sam, svašta. Moraš da izabereš jednu... Hej, ne moram, obe ih volim. Ako ne odgovoriš realno, moraš da preuzmeš rizik. Dobro, onda ću ga preuzeti. Dobro, onda rizikuj da izgubiš prijateljicu tako što ćeš reći ime najbolje prijateljice. Nema šanse, neću da biram između Sam i Clover zbog tvoje glupe igre. Wow, stvarno je ljuta. Sigurno nešto krije. Alex, čekaj! Hoće li neko da dobriše ovaj sladoled? Čekaj, nikada ne bismo dozvolile da se nešto što Mandy kaže ispreči između nas. Da, znaš da ćemo uvek da se držimo zajedno, bez obzira na... Izvinite što vas prekidam, devojke, mada znajući koliko ste sklone divljenju poznatima, mislim da se nećete buniti. Ej, to je privatni stakleni avion Jacksona Johna. Jackson John? Ona je pomalo čudni, potpuno povučeni pop pevač. Nije čudan, on je najbolji. Njegova muzika mi se stvarno sviđa. Vi gomili matoraca. Mislim, stvarno, ne preteruj. Devojke, molim vas, umetnička vrednost muzike gospodina Johna se nas ne tiče. Ali pokušaj njegove otmice i te kako. Gospodina Johna je napao čovek, prerušen u njegovog pilota. Srećom je pokazao odvažnost i uspeo da pobegne. Ko bi pokušao tako čudnu otmicu? Ne znam, a ne zna ni Jackson John. Zato je unajmio vas da to saznate. Hoćeš da kažeš, idemo na JJ Ranch? U stvari, da. Strava! Zar nisi rekla da je on za matorce? A ti da je malo čudan? A sad oprema. Isidora? Danas dobijete čizme sa titanijumskom gušilicom, maskaru na izvlačenje koje izbacuje mrežu i uvek moderne miđuše komunikatore, sada ukrašene veštačkim safirom. Devojke, samo još nešto. Ako nije veliki problem, uzmite od Jacksona Johna jedan autogram za mene. Hoću reći nećaku. Važi, Jerry. Hvala, devojke. Srećno. Hej, Alex! Znaš ono kad sam rekla da je Jackson John malo čudan? To nema nikakve veze sa tobom, to znaš!
Najbolji prijatelji mogu da se ne slažu oko takvih stvari. Naravno, Sam. Hej, Alex. Nisam mislila da ti nisi u toku kada sam rekla da je Jackson Jones amatorce. To što smo najbolji prijateljice ne znači da moramo oko svega da se slažemo. Dobro, Clove. Hej, o čemu vas da pričate? Nije o čemu. Privatan razgovor između dve prijateljice. Stvarno? Zar onda ne bi trebale da kažete i najboljoj prijateljici? Hej, pogledajte, slon! Dobar pokušaj, Alex. Ne, stvarno! Slon! Slon, eno mu i nekoliko majmuna! To je JJ-ev zoološki vrt! Hej, neko puca na nas! Pazite! Već vatromet. To je redovno događanje utorkom popodne. Vi ste sigurno špijunke organizacije. Ja sam Jackson John. Gospodine Johne, ne mogu da verujem da vas upoznajemo. Zovite me JJ. Ovo se dalo očekivati. Mada obično zlikovci nose lude kostime. Hitro si reagovao pre neki dan. Za dlaku si se izvukao. Da, bilo je blizu. Umalo da mi naruše privatnost. Kogod da je, pokušat će ponovo. Ne brini, sada mi preuzimamo. Prvo ćemo da pretražimo svaki pedalj ranča. Zar ne bi neko trebalo da ostane sa njim? Šta ako neko pokuša da ga otme dok mi nismo tu? Evo, uzmi minđušu. To je komunikator. Pozovi nas ako budeš u nevolji. Sjajno. Bit ću komari za aromaterapiju. Osjećajte se kao kod kuće. Dobro, devojke. Ako je zlikovac još na ranču, pokušat ćemo da ga izmamimo napolje prerušeno u Jacksona Johna. Misliš da će ovaj kostim da privuče pažnju zlikovca? Mislim da bi svakome privukao pažnju. Idemo. U zabavnom parku je sve normalno, valjda. A kod tebe, Clover? Osim što mi na ramenu sedi majmun, sve je super. Alex? Na železničkoj stanici je potpuno mirno. Možda se provozam da potražim znake nevolje po imanju. Drži se, Alex, stižemo! Dobar dan, gospodin Johne. A sada probamo ponovo, hoćemo li? Dakle, gospodine Johne, koliko ste puta bili na plastičnoj operaciji? Nijednom. Volim sebe ovako kakav sam. Čudno. A koliko ste prošle nedelje potrošili na odeću? Da vidimo. Kupila sam slatku suknju i par novih baletanki. Oko 5000. Ti nisi Jackson John. Ne, ja sam Alex, špijunka organizacije i stižu još dve da te uhvate. Kreći se suviše brzo da bismo uskočile. Moramo da pokušamo, oni nitkom će da otme Alex. Ovo. Biti? Zar uniforme na ranču ne bi trebalo da imaju inicijale JJ? Sam, to je logo časopisa baš to. Da vidimo šta organizacija zna o ovome. Zdravo, devojke. Kako napreduje zadatak? Da li je gospodin John bezbedan? Dobro je, Jerry, ali Alex je odeta. Mislimo da zlikovac ima veze sa časopisom baš to. Baš to? Da vidimo. A da, evo ga. Cyril, rekla kazala, bivši telohranitelj, iskoristio je veze da pokrene svoj časopis sa sedištem na Beverly Hillsu. Onda znamo kuda moramo da pođemo? Poslaću helikopter po vas. Super!
za štampanje, već kao hemijski pribor. Mislim da sam našla formulu onoga što je u onim posudama. Clover, to je serum istine. Znači, tako časopis baš to dolazi do prljavog veša poznatih? Siril ih otme i uz pomoć seruma istine ih natera da mu sve kažu. Kad bismo samo znale gde bi mogao da drži Alex. Alex! Jesi li dobro? Odlično sam! Osim što mi je Siril dao serum istine, pa moram da govorim samo istinu. Stvarno? Onda možeš možda da nam kažeš kako ti se zove najstariji i najbolji prijatelj? Naravno, to bi bio Oli. Oli! Oli! Još jedna šokantna, istinita priča koju vam otkriva časopis baš to. To je Siril! Glavom i bradom. Tvoji tračarski dani su odbrojani, Sirile. Više nikad nećeš koristiti serum istine ni na kome. Da, od sad će tračevi biti o glasinama i insinuacijama, kao što i treba. A na koji način ćete me zaustaviti? Pa, verovatno će da te uhvate uz pomoć maskara koji izbacuju mrežu, da me izbave odavde čizmama sa bušilicom i pozovu pojačanje uz pomoć komunikatora. Alex! Izvinite, devojke. Ispričat ću vam kako nastaje časopis, devojke. Sve kreće od rotopapira. Odnako da te malo mastila. I na kraju dolazi plastifikacija. Eto, spremno za isporuku. Bolje bi bilo da odustaneš pre nego što se pokaješ, Sirile. Pokajem? Ne bih rekao. Sad kad sam upoznao Alex, mogu da eliminišem konkurenciju direktnim sredstvima. O čemu to pričaš? Iskoristit ću nju i sve njene tajne da se uvučem u organizaciju, a onda ću da upotrebim njihovo oružje protiv drugih taboida. Kako da ne? Alex ti neće odati ni jednu tajnu. Da hoću. Pod dejstvom sam seruma istine, sećaš se? Vidite? Alex je moja nova najbolja prijateljica. Ali Sirile, ti nisi moj najbolji prijatelj, ti si u stvari moj neprijatelj. Sreća. Sreća? Mislim da moram kod pedikira. Alex i Siril su verovatno otišli helikopterom. Bez komunikatora ne možemo da pozovemo Jerry-a. A da ga pozovemo telefonom? Odličan predlog, Clover. Koji je broj organizacije? Nemam pojma. Znamo li nekoga sa miđušom komunikatorom i privatnim avionom? Jackson John! Ovo je komandni centar organizacije. Aha, treba samo da prođemo obezbeđenje. Hajdemo! Odlično, Alex. A sada kako da dođem do teškog naoružanja? Stvarno nemam pojma. Alex, još si pod dejstvom seruma. Moraš da govoriš istinu. I govori je. A? Agenti organizacije ne znaju baš sve o našim operacijama, ali ja znam. Ha. Jerry, baš mi je drago što te vidim, stvarno. Kakav plan? Agenti organizacije ostali bez opreme i moraju da mole pop pevača da ih poveze. S druge strane, vozimo se u privatnom staklenom avionu Jacksona Johna. Čoveče, ovaj krš. Sledeće nedelje ga menjam za novu, luksuznu verziju. Bravo, Jerry, odličan potez. Kako da ga pobedim? Ne znam, nisam znala ni da ume ovako da se bori. Wow! Vi, devojke, mnogo toga ne znate o meni. Jerry, pazi!
A sada, Jerry, jel tako? Budi ljubazan pa mi reci nešto najnovijem na oružanju organizacije. Svakako, pritisnite plavo dugme. To je paparazzo. Pritisnite zeleno dugme sa strane. Zvuči kao da se puni. I puni se. Još jedan pritisak na zeleno dugme aktivirat će blic koji može da ošamoti protivnika. Očekuješ da zbrišem konkurenciju ovom igračkom? A naravno da ne. To je prostija verzija. Pritisnite crveno dugme, molim. Ovo je puna verzija paparaca sa 50 megavatskim podesivim tiristorskim blicem. U punoj snazi može da trajno slepi svakoga u krugu od 5 blokova. To je... savršeno! Moji protivnici neće moći da izdaju novine ako ne vide. Samo ukucajte željene koordinate i pritisnite Enter. Odbrojavanje će vam reći kad je punjenje završeno. Zapustavi prese, Sirile! Imamo za tebe najnoviju udarnu vest! Da! Zlikovac biva isprašen! Stvarno! To mi zvuči kao trač. Osim ako nemate neke dokaze. Jel pravi fotografije? Ne, ošamućuje ljude, a džinovska verzija će da oslepi čitavu zgradu ljudi ukoliko je ne zaustaviš. Ne možeš, kad je jednom napunjen, paparaco mora da bude ispražnjen. Predlažem da ga skrenete sa mete tamo gde ne može nikome da naudi. Ne mogu da ga skeniram, meta je zaključana. Nikada nećemo stići do paparaca na vreme. Hoćemo, i skrenut ćemo blic. Halo, Jacksone! Za ovo je potreban savršen tajming. Sam, odbrojavaj mi. Dobro. 3. ili 4. zadatak koji ste savršeno obavile. Šta to treba da znači? Sigurno je pod dejstvom seruma istine. Možda bi trebalo da igramo realnost ili rizik sa Jerryjem dok još možemo. Rekao je da mnogo toga još ne znamo o njemu. Šta kažeš, Jerry, sada kad moraš da govoriš istinu? Ni ti ne možeš da se odupreš serumu istine, zar ne? Ne, moram da govorim istinu dok serum ne prestane da deluje, ali dobar špijun zna kako da izbegne ispitivanje. To je već varanje! Zdravo, devojke! Šta ima? Ništa, čitam neki časopis sa svojom najboljom prijateljicom. A da, kad smo već kod toga, pitali ste me kako mi se zove najstariji, najbolji prijatelj dok sam bila pod dejstvom seruma. Pa sam morala da kažem Oli, vreme je da vas upoznam. Imam ga od svoje druge godine. Njemu mogu sve da kažem. Ali vas dve ste mi najbolje prijateljice i nikad ne bih mogla da biram između vas. Alex! Isto važi i za mene. Stvarno mi jesi najbolja prijateljica. Kako da misliš tvoja? Ona je moja najbolja prijateljica. Ona je očigledno moja najbolja prijateljica. Neće biti. Ne, ona je moja najbolja prijateljica. Ne, moja je. Pošašavila si? Nisam, ti si pošašavila. Izvini, nisam ja pošašavila, ti si pošašavila. Nisam luda, ona je moja najbolja prijateljica, moja je, znaš? Ne, nego je moja. Hajde, Oli, idemo na sok. Ja sam potpuno
iskrena. Mislim, uglavnom, mislila sam da jesam dok nisam primila serum istine, ali od tad istina prosto izleće sama. Znate da sam u petom razredu bila skroz zaljubljena u jednog momka, ali to nije bio bilo koji momak, nego Kloverin dečko. Znam da to nije u redu, ali mi se mnogo dopao. Nisam joj ga ukrala, ali sam pokušala i učinila sve da mu se sridim. Kada će više da prođe dejstvo tog seruma istine?